Emisija produžena s mlekom, razgovaramo sa Borislavom Andrićem Bucom u hotelu Andrić. Buco, nećeš mi zameriti, svi te tako zovu. Da, mene vrlo malo ljudi u Somboru zna u mom pravom imenu Borislav, uglavnom me svi znaju kao Buca. Ovako, da kažemo, restoran Andrić, Čarda Andrić, sad i hotel Andrić. Ovo je predivno mesto. Znači li to da neki tvoji dečački snovi se lagano sada pretvaraju u javu? Hvala ti na ovome predivno mesto. Pa šta znam da li su to snovi? Znaš kako, čovjek krene nekim putem i onda ga on vodi, da on verovatno ni sam ne zna kuda ga vodi, kako će se završiti. Ja bih rekao da je ovaj hotel deo nekih želja i stremljenja. Da li su i snovi? Verovatno jesu. Ima li nečega što je u detinjstvu moglo da bude koren da se baviš ovakvim poslom danas? Pa ne, ja u principu nikad kao mlad momak, ono kad počneš da razmišljaš o tome šta, kako, nisam razmišljao o tome da ću se baviti ugostiteljstvom, mada u mojoj porodici to malo ljudi zna, možda su to i neki preduslovi. Moj deda je bio vlasnik stare poznate somborske kafane Tri šešira, koja se tada nalazila na uglu Beogradske ulice, tu gde je današnji premijer. To su bila posleratna vremena kada se led donosio iz Apatina u velikim tablama. I tako, moj otac, moji stričevi su bili dosta angažovani radom kao deca u toj kafani. Jesi ti tamo provodio? Ne, naravno, to je bilo mnogo pre mog rođenja, ali ovaj otac, naravno, kao dete, stričevi isto tako, tako da možda to je negde zapisano i kao u genima, da, ali kao mog i kasnije pri školovanju nisam razmišljao da ću se baviti ugostiteljstvom. To je zaista nastalo i krenulo sasvim slučajno, a posle se razvijalo evo do dana današnjeg. Konobar, pirtaš, ugostitelj, hotelijer, turistički radnik. Znači, to se lagano sve nizalo i dizalo, da kažem, nivo se dizalo. A ne, ja ne bih pretjerivao, ja mislim da birtaš, da je to u stvari najlepša reč. Ne znam koliko tvoji gledalci to znaju, moj prvi posao je, odnosno prva ugostiteljska radnja ili sur, kako se to nekada zvala, je bio kafe pasaž. To neka moja generacija se seća, bio tu dosta onako u to vreme posećen pasaž, nalazio se tu u pasažu između Zmajovine i Laze Kostića. Ja nekako, tu su bile 91. druga, 95. Sam otvorio svoj prvi restoran Kasina, danas da, poznata ja te, kao Kasina. Ja te od tada pamtim i mnogi ljudi su tada govorili da je Kasina bila jedno jako prijatno i mesto na kome se čovek osjećao sigurno. A to znači da ona krilatica u vinu istina, a u nalepnici podvala kod tebe nije važna. Pa znaš kako, ja sam se uvek trudio da maksimalno pošteno radim posao, jer jednostavno sam znao da svaki posao koji je nekvalitetno obrađen, da će se kad tad vratiti kao bumerang. Tako da i dan danas se zaista trudim koliko god u ovim teškim vremenima to može, da nikad nisam nešto preterano trčao za novcima i bilo mi je jako bitno da je posao, i to mi je najveće zadovoljstvo, prvo da je gost
i u restoranu i ovde zadovoljena, nalazi posledica toga i to se pokazalo kao ispravno. Mislim da ljudi to znaju, da prepoznaju i da cene to. Koliko dugo je radila kasina? Kasina je radila, ja sam je držao jedno 3 godine otprilike. Vrlo brzo smo, sam ja napravio ovaj restoran, sad ću se, gasao sam borci u Rade Končaru, to je bilo 90, u ulici Rade Končara, to je bilo 95. I onda negdje 97. 8. sam otvorio Čardu, Čardu Andrića. Ti si sada, možemo reći, imućan čovjek, no imanje i nemanje imaju jedno prokletstvo vuku sa sobom, a to je da od čovjeka naprave roba. Da li se osjećaš na neki način sada robom svega ovoga što posjeduješ? Pa dobro, prvo ovo što si rekao, imućan čovjek. Šta znači imućan čovjek? Imati nekih materijalnih vrednosti, ako je to onda, ajde da kažem, da jesam, ali naravno, to nije nešto što je najvažnije. Ono što je meni bitno, što je moje kasnije preduzeće, znači danas preduzeće Andrić i objekti koji su u okviru njega, zaista dosta poznati širom Vojvodine, da me dosta ljudi poznaje, da imamo gosti, pogotovo u restoranu, što je u današnje vreme zaista vrlo teško iz cele Vojvodine, ne kažem i Srbije, i to je ono što ja mislim da je vrednost. Objekat kao objekat se napravi, on može i da bude prazan i to mislim da nije najbitnije. A šta si me drugo pitao? Pitao sam to, da li se osjećaš na neki način robom svega ovoga? Pa naravno, posao, znaš kako, posao je jedna mašina koja te stalno zahteva i ti si u mašini i vrlo, vrlo često ne bi da budiš u toj mašini, ali se ne pitaš ako hoćeš da posao ide kako treba, moraš. Kaže da je to mašina za mlevenje mesa. Pa da. Šta to znači? Da li je to mašina za mlevenje mesa, ne znam da li je baš pravi izraz, ali naravno, vrlo često ima jutara kada, ali verovatno to svako, kada ne bi si išao i kada ne bi otišao na posao, ali jednostavno moraš, svaki dan je jako puno obaveza i jednostavno to je tako. Mislim da tu ne treba kukati ko se opredelio da se bavi privatnim poslom, odnosno u današnje vreme i svaki posao kogod hoće da ga radi kako treba, jeste u nekoj mašini i ostaje vrlo malo dana kad čovjek može da posveti sebi ili nekim svojim sitnim zadovoljstvima. Kad vratiš film, bilo je sigurno dana i kad nisi imao, kao što sada sve ovo imaš, da li je tada bilo lakše ustati iz kreveta ujutru ako ti se ne ustaje? Pa ne, zato što te onda teralo da imaš. Tako da uvek ima neki razlog zašto, zašto je čovjek u mašini. Znači, ne sme čovjek nikako da se prepusti, je li tako, vremenu. Mora da ide ili u korak sa njim ili ispred njega. Ti si to pokušavao, je li tako? Ja mislim da čovjek mora da ide malo ispred vremena. Ja sam odluku da ću praviti hotel doneo negde 2006. 2006. sedmo sećaš se, pa i osmo su bile sjajne godine, godine koje su zaista tada pokazivalo jednu ozbiljnu i lepu perspektivu. I kasnije, kada je nastupila ova kriza, kako jeste, koja je zaista unela u svim ljudima problema u poslu, i ja sam sebe pitao i svi sam pitao, pa šta ti to trebalo? Međutim, jednostavno, ja mislim da sam ja takav čovjek koji je zaista bio imun na sve te događaje sa strane, ja sam imao svoj cilj i išao sam tim putem. Nekad je to dobro, nekad je loše, ali jednostavno, sada, posle 6-7 godina, da je sada 2006-a, nisam baš siguran da bi išao istim putem, ali... To sam hteo da te pitam, šta ti je to trebalo? Kad podvučeš sada crtu, da li bi mnogo bolje tvoje poslovanje bilo da si ostao u restoranu Andrić i na Čardi Andrić, a da nisi ulagao ovde, ja mislim... Ja mislim trenutno iz ove perspektive danas, da, ali dugoročno ne, čovjek mora stalno da ide napred, bez obzira na uslove koje ga okružuju i verovatno će i ovo teško vreme za godinu, dve dana da prođe i bit će iza nas. Sjeti se samo, svi smo zaboravili bombardovanje, inflaciju, pa smo i onda radili, stvarali i gurali napred. Tako da, mora stalno da se ide napred. Ako bi se vratio unazad sada 20-30 godina, kroz sve ovo u ugostiteljstvu, kroz čega si prošao, koje godine, koja faza ti je nekako bila, najlakše fala, bila ti najslađa? Pa svakako su to godine od 2004, 5, 6, 7, 8, mislim da su to bile dobre godine. To su godine koje su jednostavno
u kojima sam ja, bar čini mi se svi kao društvo, vidjeli da idemo jako napred i da vidjeli smo, ajde da kažem, neko svetlo na kraju tunela. Čini mi se da su bile jako obećavajuće. Mene jako plaši to što u današnje vreme kod jako puno ljudi, bez obzira čim se bave, da li su u nekom poslu ili su jedna zaista bezciljnost i bezvoljnost, to je nešto što mislim da nije dobro. Jedan manjak, apsolutno manjak energije. Danas kad pričaš sa ljudima poslovnim, niko ne priča o nekim novim projektima, o novim idejima, nego samo o tome kako da zadrži to što ima na tom nivou ili da što još gore da smanji. Mislim da je to ono što zaista nije dobro. To sam teo da pitam, to svetlo na kraju tunela, da li se ona sad iz ugla ugostitelja može negdje sagledati? Pa vidi da ti kažem, ja ne znam kako je tvoje mišljenje, ali ja stalno ponavljam tu priču, ja mislim da kad je srpska privreda u pitanju, da je ugostiteljstvo i turizam nekako najmanje kaska za svetom. Mi se svaki dan uveravamo u to kad nam dođu gosti pa se iznenade, pazi u jedan Sombor, pa se iznenade i kvalitetom usluge i opremljenosti prostora, isto tako i kad je restoran u pitanju. Na kraju krajima si priliku da ideš i napolje. Nije to napolje na mnogo višem nivou. Ja mislim da mi tu ne kaskamo puno, za razliku od nekih drugih grana privrede, ne kaskamo puno za svetom. Problem je što je kod nas velika besparica i s jedne strane domaći gosti nemaju para, a s druge strane Srbija još uvek nije tako jako otvorena i dovoljno otvorena da bi strani turisti, strani gosti, poslovni ljudi dolazili. Ali ja tu vidim, neku budućnost i ja mislim da će to jednog dana biti okej. Tu si sad načeo jednu zanimljivu temu, a to je ta povezanost, mi smo o tome pričali isto nekoliko puta, to je ta povezanost, znači ovog posla kojim se ti baviš, generalno sa jednom ozbiljnom privrednom granom, a to je turizam. Koji su kapaciteti ovog grada i kako se oni koliko koriste, ne samo grada, čak i regiona? Pa, ja to imam malo drugčije mišljenje. Znaš kako, obično se o turizmu u Somboru priča tako pred nekim, kad su neke izborne kampanje i šta ja znam, da se ne lažemo, Sombor je grad koji treba da živi od poljoprivrede i mislim da je to ono najvažnije, ali svakako da može određen profit da se ostvari i bavljanjem turizma. Mene nekad nervira kada, ti znaš, kada se priča recimo o Monoštoru pa sad o Stoparu kao turističkim destinacijama. Turizam je zaista jako globalna stvar i svi mi zajedno treba da se upakujemo u jedan mali turistički proizvod i za početak bi bilo sjajno kad bi mogli recimo da ajde da kažem Beograđanima da popunimo 2 ili 3 dana, znači jedan vikend. Mislim da je to nešto, neka realnost od koje treba krenuti. Jeste da je tu Gornje Podunavlje, jeste da je tu istorija, kultura i sve to, ali mislim treba biti realan da neke druge destinacije imaju mnogo više od toga i mislim ako od tih nekih realnih osnova krenemo da možemo naravno da nešto napravimo i da ima potencijala, ali ne treba se zaluđivati s time da Sombor može da živi od turizma ili tako to, mislim da su ipak malo megalomanske priče. To popunjavanje vikenda gostima iz Beograda i iz nekog drugog grada, tako, ono bi moglo dosta gradu da donese, međutim vidimo da ni to poslednjih godina nije uspevalo. Evo svega 100-200 metara odavde, veliki hotel, bivša Sloboda, pa onda Internacion, jednostavno je prazan. Da, hotel Internacion je nažalost, eto, preživao sudbinu te nesretne privatizacije. Postavlja se pitanje njegovog kapaciteta, ali u svakom slučaju Somboru je potrebno još priča kao što je naš hotel. Zašto? Zato što samo tako možemo ozbiljno da nastupimo. Znaš, sam ti ne možeš ništa da uradiš, a kada imaš dobre kolege kao što je Franja Beck ili ne znam ko, i kad nas je više takvih, onda možemo i nešto zbiljnije da uradimo. Da li ste vi ovde u Somboru i koliko udruženi na način o kome ti sada govoriš i da li tu postoje udruženi kapaciteti koje možeš koristiti? Pa, znaš kako, ta udruženja se uglavnom svode na neke, ajde kažem, privatne i poslovne odnose. Nažalost, ne postoji neka organizacija koja nas na pravi način organizuje i upakuje i ponudi tržište. Turistička organizacija?
je prisutna i oni se ljudi trude, ali mislim da to nije dovoljno. Regionalna privredna komora? Pa regionalna privredna komora je organizacija svih nas privrednika koja ima svoje probleme, ali verovatno se bavi sa malo većom privredom i ozbiljnijom privredom. Mislim da ne znam koliko smo mi interesantni za nju. U vremenima, evo vidimo koja su veoma teška, ti ipak, ako sam te dobro razumeo, govoriš o tome da se uvek mora ići korak ispred. Znači, i ti, verovatno i sada, imaš neke planove, imaš neku viziju kako se razvijati naredne godine. Pa znaš, moram iskreno ti priznam da u ovom trenutku i u ovim zaista teškim vremenima ne razmišljam o nekim velikim koracima u smislu nekih novih objekata, ali razmišljam o povećanju kvaliteta usluge i nekim dodatnim sadržajima. Nešto što, možda će i tebi to biti interesantno, nešto što mene već dugo godina od kad se bavim s ovim poslom, a to je posljedica toga što često se srećem sa ljudima koji dolaze iz drugih gradova, a koji Sombor znaju iz priče, iz pesme ili iz tako nečega. Stalno se nosim idejom kako, svi me pitaju za fijaker, kako formirati fijakersku službu, i to je nešto što recimo mislim da bih i mom poslu, a i gradu doprinelo, i to je sad recimo nešto o čemu razmišljam. U kontekstu toga sam neke konje nabavio, pa vidjet ćemo recimo to jednu od stvari. Sva sreća pa se pojavio Đura Pačetić koji je napravio tamburašku školu, pa sad imamo dosta tamburaških objekata. Ali znači to su neke, eto tako pravci razmišljaju, neki sitni koraci koji mogu da doprinesu razvoju posla, a ne zahtevaju velike investicije i nisu trenutno, mislim da nisu i vremena za neke velike investicije. Ako sam ja dobro procenio ovo tvoje trenutnu strategiju, to je da čarda praktično, u njoj želiš da imaš što više gostiju, ona je prilagođena znači jednoj masovnoj potrošnji, dok ovaj hotel nekako čuvaš za specijalne i posebne goste Sombora, da li je to tako? Ili možda on pruža nešto tako da ovde neće doći svako? Pa da, slažem se s tom, ovde će prvo doći neko ko ima neki razlog da ulazi u Sombor, da li je to posveta ili posao pa mora da prespava. A to što si pričao o čuvanju, mi smo ga tako i projektovali i pravili da zaista gost kad uđe u njega da osjeti taj neki stari duh Sombora, i to je nešto što mislim što pamte i ponese odavde. U današnje vreme jako puno ima modernih prostora ići na tu, igrati na tu kartu, mislim da bi u startu izgubili, jer jednostavno je ponuda toga jako velika. Ovakav prostor, kad čovjek dolazi u Sombor sa nekom predpričom koju je čuo, pročitao, i kad ovo doživi, onda jednostavno je to jedan kompletan utisak. Da, ovo, razumeš, mada je nova zgrada, da. Ovo je uređeno tako da ima određenu patinu. Pa da, verovatno, i u meni je stalno, kao čovjeku, stalno taj žal za nekim prošlim vremenima, tako da ja volim, jednostavno volim starine, volim sve što je tako malo vuče. Da, svi mi žalimo za prošlim vremenima zbog toga što smo onda bili 10, 20, 30 i više godina mlađi. Mada ja mislim da je to problem i Sombora i Somboraca, što mnogi od nas tako razmišljaju i stalno se priča o prošlosti, vrlo malo se priča o budućnosti. Sećam se, pre jedno, dve ili tri godine bio je sajam turizma u Novom Sadu i bio je jedan lep film o Somboru koji je trebao da prezentuje Sombor kao turističku destinaciju, i zaista je bio sjajan i profesionalno određen, ali imao samo jedan problem. Zadnji događaj koji u njemu spomenut je bio događaj iz 70 i neke. Kao da je Sombor od tada pa do danas umro i kao da ništa se u njemu nije značajno desilo. Da. Tako da, to je to. I sad na kraju želeo bih da te pitam, jako mnogo vremena provodiš na poslu, znam kako je teško uopšte te uloviti za poslovni ili bilo koji drugi razgovor, pa reci mi ipak to malo slobodnog vremena, kako provodiš, kako se relaksiraš, kako puniš baterije? Ja imam baš zaista jako malo slobodnog vremena i moram ti reći da baš i nemam nekih hobija. Ono što me u posljednjih nekoliko godina jako ispunjava
I za to me često ljudi pitaju šta će ti to, to su psi. Ja imam jednog zlatnog retrivera koji je ovako dosta uspešan na takmičenja širom Srbije. Ove godine smo nabavili još jednu ženku i to je nešto što mene onako ispunjava, odnosno ti neki odlasci na te kinološke izložbe su trenuci kad jednostavno se izmestiš skroz iz svakodnevnog sveta i komuniciraš nekim ljudima koji apsolutno nemaju ništa zajedničko sa tvojim poslom, životom, jednostavno ima samo jedna tema o kojoj se priča, tako da to je nešto što je uz ove konje koje sam ti malo pre spominjao, dva od picanera, tako da, eto, to je nešto malo sa životinjama. Znači, u tom poslu ti si uspešan, pa ima li nešto što radiš, a da nisi tako uspešan? Pa, verovatno ima. Nek tvoji gledalci o tome sude, verovatno ima. Verovatno ima, kao i kod svakog čoveka, naravno. Bila je ovo još jedna produžena s mlekom. Pili smo je u hotelu Andrić i razgovarali sa gazdom i vlasnikom Borislavom Bucom Andrićem. Did you ever think there could be a better way? Maybe it's time for you to make a change. Strip it all back, look in each direction, lose it back. An easier place. Well, now you couldn't be more different. To a very good friend of mine, always telling me you gotta take the rough with the smooth and never fail you to mind.